E pa, nakon 4 trke, dobrodošli ponovo u Highlights. Samo da vas podsjetim, prošli put smo se videli u Kini, posle toga je bila trka u Azerbejdžanu koja mi se završila prilično u drugom krugu nakon što sam samo skrenuo zid i udario ga. Potom je trka bila u Monaku, nju nisam mogao da snimam zato što sam hteo da uštedim svaki mogući frame na kompjuteru, tako da izvinjam se na tome, ali bila je jako interesantna. Trka u Španiji je bila odvratna kao i trka u Kanadi, ali ova trka je opravdala svoja očekivanja, tako da nadam se da ćete uživati. Dobrodošli u Francusku na stazu Paul Ricard, idemo u kvalifikacioni krug. Ova staza je svima nova zato što se u 2018. po prvi put pojavila u kalendaru kao 8. trka. U suštini staza poprilično podsjeća na Le Mans, ali ima dosta različitih stvari. Vrlo je nezgodna zato što dosta krivina se ulazi naslepo, bukvalno na pamet, a tu je i faktor da nam je svima ovo prvi put da se trkamo na ovoj stazi, tako da ovdje će jako doći do izražaja ko je kako spremio trku. Ja sam u ovaj vikend uložio nekih 135 krugova treninga, tako da nadam se da će mi se to isplatiti. Trenutno na stazi vozim sporo zato što čekam Đoleta da me stigne, jer smo se dogovorili da mu dam zavetrinu na ovom glavnom pravcu, ali moja loša procena dovodi do toga da sam ja u stvari jako mnogo ispred njega, a da bukvalno stojim na pravcu potpuno je besmisleno, tako da odustajem od toga, nažalost. Propuštam brže bolide i onda nastavljam svoju vožnju, spremam se za svoj brzi krug. Staza ima dva velika pravca, tačnije to je jedan veliki pravac koji na sredini ima šikanu. Nakon glavnog pravca sledi jako dugačka desna krivina koja se vozi pod punim gasom. Ovo će posebno biti nezgodno u kišnim uslovima koji su predviđeni za kraj trke. Potom dolazimo do dugačke desne krivine gde se skreće ka ivičnjaku, zatim se ide ka spolja i onda opet ka ivičnjaku. Vrlo nezgodna kao i ova krivina u levo jer je isto maltene slepa. Brzi krug počinje izlaskom iz desne uske krivine, jako je bitno kako se ovdje izlazi. Lep prolazak kroz vrlo nezgodne dve prve krivine, obilazimo sporije vozače, ali gubim koncentraciju, ovdje izlećem sa staze pa gubim dosta vremena u povratku nazad bez velikih oštećenja. Sad smo na dugačkom glavnom pravcu, zapravo ovdje sam hteo da se dogovorim sa Đoletom da pravimo jedan drugom zavetrinu, zaista bi pomoglo, sigurno bi vredelo bar pola sekunde, ali šteta što nismo uspeli da se sinhronizujemo. Solidan prolazak kroz nezgodne dve desne krivine. Sad prolazak kroz levo malo zanosi bolid, ali uspevam dovoljno čisto da prođem. I izlazak na glavni pravac, ostajem bez IRS-a, nažalost, sad je sve na stvar motora i tu se gubi dosta vremena, 1.31,9, to je za sekundu i po više nego što sam planirao, tako da definitivno će morati da bude popravni ispit ovde. Their best lap
Počinjemo drugi mereni krug, lep izlazak na glavni pravac. Ovde mali silazak sa idealne linije, ali ništa suviše strašno. Bitan je prolazak kroz narednu krivinu koju sam malo pre uništio. Dosta stabilno. Malo odlazak dublje u ovu krivinu. Prerano kočenje za desnu. I sad ide izlazak na zadnji pravac koji je vrlo bitan. Ispred mene je McLaren na krugu za zagrevanje, on će mi pomoći svojom zavetrinom. Već se vidi odlična razlika. Nešto slabiji prolaz kroz ovu desnu krivinu. Opet zanosi zadnji kraj bolida u levoj krivini, ali uspevam da ga vratim na pravi put. Blokira prednji levi točak. Opet sam ostao bez IRS-a, sad još i dublje ulazim u ovu krivinu. I to je vreme od 1:30,6, što je daleko približnije onome što sam ostvario u treningu. Velika nezgoda kod ove staze je što se iz pit lane-a izlazi direktno na trkačku liniju. Ovde vidim Renault koji dolazi na brzom krugu i nažalost mislim da sam mu zasmetao, pa sam se sklonio kako sam znao i umeo, ali ne verujem da sam iole pomogao. Krug na super mekim gumama mi nije bio dovoljno brz da postavim bolje vreme, ali 7. mesto je sasvim ok, pogotovo s obzirom da sam u posljednje 4 trke, to jest na 3 od posljednje 4 trke startovao u prvih 10, tako da u suštini performanse na nivou, tako da sam zadovoljan. Jeff says rain in 10 minutes. Nice. What a shit guy. Duet ispred mene je na tvrđim gumama nego ja, tako da se nadam boljem startu od njih. Gasi se svetla, odličan start Red Bulla sa desne strane, već nadoknađuje odnosno na Mercedesa koji laguje, ali dovoljno laguje da mi pomogne da zapravo prođem. Ovde napad Force Indije sa desne strane, jako je uzak ovaj deo staze i bukvalno nema mesta za grešku. Tu je sad borba između njega i Red Bulla. Red Bull će definitivno biti van idealne linije. Mene napada Mercedes ponovo sa desne strane, odličan prolaz. Nažalost, namučit će me pošto je na tvrđim gumama, ali stvarno je manevar vredan pažnje. Zavetrina na zadnjem pravcu, da li ću moći da prođem ispred Mercedesa? Za sada da, ulazimo paralelno, pokušavam da pređem na drugu stranu staze i time ga nadmudrim, ali jednostavno nisam imao dovoljno dobar prolaz. Sad pokušavam u zavetrini da dođem, međutim dolazimo do brze desne krivine gde nema mesta za dva bolida, tako da sam odlučio da se povučem, da ima sad dugačku desnu krivinu. Da li mogu ovdje sa unutrašnje strane? Izgleda da ću moći. On se još uvijek drži sa spoljne, uspeva da ostane pored mene, sad on ima unutrašnju stranu, probat ću da pređem na unutrašnju, nema ništa od toga. Sad već moram i da odolevam napadima sa zadnje strane. Ovdje vidimo veliku bitku vozača ispred, ja grešim u posljednjoj krivini. Izlazimo na glavni pravac, opet Mercedes laguje. Napada me Red Bull iza, sve je trenutno jako napeto. Evo opet je zalagao Mercedes. Dovoljno da bukvalno prođem kroz njega i besplatno dobijem poziciju. Napred se bore Haas, Red Bull i Force India. Nadam se da se prikačim toj bici.
konkretno na zadnjem pravcu koji je vrlo dugačak i zavisi sve od izlaska iz ove krivine nešto lošije, ali oni su u duelu, koliko vidim Force India napada Red Bull, prelazi na stranu i kontakt, Red Bull odlazi sa staze potpuno, vraća se na stazu, sad ja imam šansu da ga napadnem, malo i ja grešim, dolazi do kontakta, pokušavam da pređem na unutrašnju stranu, ali izgleda da to neće uspjeti, sad je on ipak dosta bliži meni nego Mercedes malo pre, popustit ću opet kroz desnu krivinu pa ću probati kasnije u zavetrini da iskočim, naravno Mercedes me napada, ovdje prelazi na unutrašnju stranu, kasno kočenje, dosta jako seče stazu, sreća je pa sam pravovremeno odreagovao da ga ne pustim da prođe ispred. Nastavlja se borba ove trojice ispred mene dok završavamo drugi krug trke. Red Bull je van idealne linije, sad je moja šansa na glavnom pravcu, nešto lošiji izlaz od njega definitivno, ali bar su mi leđa sigurno. Imam bolji prolaz kroz prve dve krivine, on pritom izleće van staze, sad je moja šansa, definitivno mogu da prođem, samo je pitanje kočenja u ovu krivinu, malo agresivnije, malo sam odlučio da zatvorim vrata, dolazi do slabog kontakta, ali sve u roku službe, sad je bitno odbraniti tu poziciju na zadnjem pravcu dugačkom, na koji upravo izlazimo. Haas je daleko, tako da sad je potpuno defanziva, međutim Red Bull i Mercedes trenutno vode bitku, ali su obojica dovoljno daleko da ne mogu da mi priđu, tako da vreme je da se fokusiram na napad i da pratim Haas koji je ispred mene. Nešto kasnije dolazimo u poslednje krivine, ovdje menjam strane, pokušavam da pređem ispred Haasa, malo ga izguravam sa staze, možda malo preagresivni, bacam ga bukvalno psima iza sebe, tako da mogao sam to malo lepše izvesti. U narednom krugu već su mi gume stare, napada me Red Bull sa zadnje strane, on ima DRS, prelazi na spoljnu, da li će ovdje uspjeti konačno da prođe, već za sada hoće, opet malo odlazi široko, da li ću moći na ovom pravcu da mu se osvetim, za sada se približavam, tu i Mercedes napada sa zadnje strane, branik do branika, vrlo napeto i zahteva vrlo veliku preciznost. Mala greška je pomogla Red Bullu da pobegne, sad me Mercedes napada sa zadnje strane, tu je i još jedan McLaren, bitka utroje na zadnjem pravcu. Mercedes prelazi na unutrašnju stranu, kasno koči, izgurava McLarena, sad ja pokušavam pređem ispred Mercedesa i opet me Mercedes napada, sad pokušava sa spoljne strane, prelazi na unutrašnju poslednjoj krivini, ja grešim na kočenju, on me izgurava kao što sam ja izgurao onog Haasa, a ja hoću da idem u boks i nikako da ukočim dovoljno da skrenem, tako da dobro je kako je moglo biti. Prelazim na super meke gume u nadi da ih vozim sve do početka padanja kiše, što bi trebalo da bude za nekih 10 krugova. Izašao sam ispred vozača Haasa s kojim sam se borio na početku, tako da je strategija za sad ok, međutim i dalje mi je tu oštećenje krila koje nisam hteo da sređujem, tako da malo ću biti sporiji u krivinama, ali nadam se ne suviše. Uskoro sam se približio jednom Renaultu, našim rivalima u konstruktorskoj konkurenciji, borimo se za 9. mesto nažalost, ali bit će bolje. Primećujem da je generalno sporiji od mene i da ima stare gume, tako da se trudim da bez puno agresivnosti prođem. Prelazim ga, ali sam bio u tom trenutku van staze i onda sam morao da vratim poziciju, nažalost, i time padam u šake još jednom vozaču iza koji na sličnoj strategiji kao ja.
Nastavlja se trka i čekamo da počne ta čuvena kiša. Među vremenu napadom vozača Williamsa branići se od drugog vozača Red Bulla koji je na sličnoj strategiji kao ja. Prelazak na unutrašnju stranu na kočenje. Dobro prolazim, ali Williams se nešto ne da. Ovdje mala greška na izlasku. I Williams odlazi u zid. Da li je moguće da sam ga udario da nisam primetio? Dobili smo virtualno vozilo bezbednosti, a pošto već blago pada kiša, odlično je vreme da se promene na gume za promenljive vremenske uslove. Pošto sam između ostalog vežbao i vožnju na ovoj stazi po kišnim uslovima, zaista se osjećam dobro i jedva čekam da krene trka dalje. Međutim, ovdje me nažalost blokiraju vozači koji su u pit lane-u, tako da i gubim poziciju u odnosu na Red Bull od malo pre, ali nadam se da to mogu da uzvratim. Dobro se osjećam na gumama za promenljive vremenske uslove, staza je već mokra i pojedini vozači su zaista spori u odnosu na mene, tako da sam se trudio da napravim što veći proboj što pre i mislim da podijum uopšte nije nerealna opcija. Vredi napomenuti da su Ferrari naši stari protivnici, borili smo se za 9. mesto u konstruktorskom šampionatu, ali oni su lepim uspesima na prethodne 3 staze napravili daleko veću razliku u odnosu na nas. Ali bar ih je lepo obilaziti na stazi. Trudim se da ne gubim kontakt sa Red Bullom koji je trenutno 2 pozicije iznad mene, jer mi se čini da ima zaista dobar tempo koji meni parira, ali on je već obišao ovog Mercedesa, sad je red na mene. Dok se završava prvi sektor, baš prilazimo blizu branik uz branik. Jako nezgodne krivine da nema mesta za 2 bolida po širini, ali izlaz na zadnji pravac može da odredi sudbinu, koja trenutno meni nije naklonjena. Međutim, Mercedes greši na izlasku iz ove šikane, sad ja mogu proći relativno lako, ispred mene grupica od 3 vozača i tu među njima su, ako se ne varam, 2 u dobroj poziciji da ostvare podijum, tako da još uvek nije daleko. Ni posle par krugova ne uspevam značajno da nadoknadim odnosu na vozače ispred, a kako se kiša pojačava, mislim da je vreme za jedan stari dobar undercut, da probam sa prelaskom na gume za jaku kišu i time da već u prvom krugu imam značajnu prednost u odnosu na njih i završim ispred svih njih. It's a bit of a crossover period for sure, but the longer we stay out, the worse it's going to get. Go, go, go. Tu su gume za kišu, ajmo po podijum. U narednom krugu sam primetio da je jedan vozač Haasa stao isto po mokre gume. Da li ću moći da ga preteknem ovako? Ne, dosta daleko u odnosu na mene. Krug po krug postajalo je jasnije da je ono bio samo jak pljusak koji se pojavio odjednom i kiša je počela da slabi, a pritom niko od vozača sa prve 4 pozicije nije stao po gume za mokro, nego su svi ostali na gumama za promenljive vremenske uslove. Oni jesu vozili sporije tokom tih par krugova, ali i dalje su imali veliku prednost koju su stekli tako što smo mi stali po gume. I to bi bio to.
kraj 8. trke, 6. mesto, sasvim solidno zapravo, pošto mi to daje i 6. mesto u vozačkom šampionatu, što je poprilično dobro s obzirom na trenutne okolnosti. Nadam se da ću već sledeće nedelje zabeležiti bolji rezultat od ovoga i kako se uskoro bližimo polovini sezone, nadam se da sleduje bolja polovina. Vidimo se sledeće nedelje.